Zaboravljajte, izbacivanje tih svih ružnih stvari koje su se možda desili ili nisu. Mislim da je to jedini razlog. Možda ima gađenje, ali to je emocija isto. I normalno je da posle nekih stvari... Evo žene najviše i ložoba na svijet pravo ranta. Ovo mora da čuje. Razvela se iz savršenog braka, koji je bio najsavršeniji, da ima još ovo života da živi. Sam te nešto uvredio, sam te nešto sad uvredio, ne uvredio. Dobro, nema već. Evo, i ovakvi prijatelji su ti isto razlog da napravi ovo. Pa to vas boli da su prijatelji. Razvela sam imala ti na brak. Savršen brak i savršen brak. Pa što se razvela? Zato što se sudala mlada i on se ožavila. Pa imala sam ti na brak. Kad su htjeli, mama se razvela. Ovo tako je, brak. Te male su takve. Šta je problem? A šta tebe, Mićo, to ugrožava? Šta? To što se ona razvela. Žao mi je braka, divno se razvela. Ta je najjača. Ta je najjača. Žao mi je braka, divno se razvela braka. I razvela se da bi još malo živila kao mlada. Ja je pustio kao moje prvo mezimče da ode mami. A ono mačka. A ono maćeha. Pa tuta vela ne zna kako će. Pa ovde da se žali veću kako da zapali. Džubretara, moja mala. Jako kome niče, život piše romane. Jasno. Živeli za to. Evo što kaže ona, da sloboda nema cijena. Ko kaže? Ona. Apsolutno tačno. Da. Apsolutno tačno. Mada te kite, znaš kojim zlatom i kojim dijamantima džabe, brate. Ali, šta to znači, da u braku ne može biti slobodan? Ne, ona je imala divan brak i sve zrano zato što je mlada žena. Da ti hoćeš imala, sam i sa... Ja nisam čuoš nikad taj razlog. Ja samo znam da u braku dolazi do prevare kada se gase emocije s nekog strana. Kada se prevare, ovo je sad prevare. Znaš kada se brak završava? Sele, kad se rediš... Normalna stvar, burazno, muž, vlada, normalna stvar, kažem. Samo niko bude za prizna. Ne vara svaki zato što ne voli ženu. Pa dobro, ima žena neka vara. Pa ja kažem ovo strano. Ja kažem ovo strano. Ovo pričam kao muškarac. Znači, nemoj meni pričati te fore. Sve, koje fore? Koje fore? Znaš šta je pitanje za Zvezdan Slančar pravost, ja kažem. Pitanje je pravost za njega. Samo da znaš ima. Evo šta bi ga pitao. Ja bi ga ovako pitao. I to je tačno. Ja bi ga ovako pitao. Ma pusti. Evo, kažem da je tačno. I to je tačno, ali to nema nikakve veze sa... Ja kažem. Ja sam Mići rekla da ne vidim da je vaš odnos još uvek završen i da ću to tako gledati do kraja zadruge. Ali misliš da je emocija, mislim da ste napolju prošli šta ste prošli, da i ti isto imaš afinitete, da li je emocija, ljubav, šta je, ne znam, prema njoj. Čim si se napolju vraćao kod nje, isto me ne bi čudilo... Ništa se vraćao, ostajao sam. Ostajao. Isto me ne bi čudilo da ostaneš i posle svega. Ja tu kod tebe, Anđele, ne vidim neku preteranu iskrenu ljubav. Moje pravo je da vidim. Dobro, ali realno... Nema kod sebe, Anđele, to što se govori najstrašnije. Nešto što je trajalo 15 godina. Prelazili ste preko toga i napolju. Vama ovo ništa strano nije. Žana voli termine u vezi. Što grđe, što bolje. Zvezdana i Ane. Ja ne podržavam ništa i nikoga. A Ana sama ne podržava. Žana je ovde sama za sebe. Žana samo vidi. Ana sama, ej. Ajde, prekini da podržavaš nešto. Nema veze sa životom. A što sad tako? E, znači evo, ali Mićo, evo, i ti kao slobodan. Pusti me u reality, u sredim nemam ni jedan problem. I ti kao normalan čovjek, Mićo, ne bi trebalo. Evo, Žana, evo, evo, evo. Ako je njima lepo, ja ću žene sredim. Ja, evo, ja javno kažem. Ja javno kažem. Jebavaj me bre više, Mićo. Žana, ali čekaj, posle toga, posle toga, s njom, kako? Aj bre, u braku. Da nema malo vremena sa njom. Da mi se da vremena malo sa njom. Ne, ja kažem da bi nešto, a možda nikad neće biti da ostanem s njom doživotno. Možda nikad neće biti jako kao sa njom. Ali kako, nema ovdje uopće šanse da mi ti daš. Ne ti kao ti, nego uopće. Miće, meni sad je napolje rekao da si se ti vraćao kod Ane samo iz sigurnosti. A ja nisam ni odlazio, to me je poenta. Pa evo, to ja govorim. Ali ja nisam ni odlazio. Nisam jednom odlazio. Ne, nego evo on kaže da, ja kažem da si rekao da se vraćao kod Ane samo iz sigurnosti. Ja nisam ni odlazio. On kaže da on nije ni odlazio. Ja nisam ni odlazio, dakle. Evo pisan za Zvezdana. Ovo je istina. Posle koliko je vremena ponovno prebari Ana? Ponovi mi samo. Ovdje se izbjuce ti Ana, izađe se ponovno napolje zajedno. Samo, evo pisan za tebe. Posle koliko je vremena prebari Ana? U roku od godinu dana.
Šta vam še da priča? Aj, više me... Oni su to i napolju prelazili! Ja ću vam dobro da ću vas ove! I ti to podržavaš! Ja ne podržavam! Ovaj odnos nije gotov! Ale, rekao da je sasala za prevare napolju, ova ladno priča da ona zna, da ja ne znali. Sad Ani, ona stvara dodatne probleme. Ona sad Ani stvara dodatne probleme. Čekaj da nisu one dobre. Ne, ja stvaram problema, da? Ne, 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 ne. Normalno. Dodatne probleme stvaraš. Da ja sad treba budem neka ograničena koja tu ne vidi ništa. Ja nisam ograničena žena. Nema ja šta da podržavam, ja ovdje! Baš dobro, pošto sam popio dva sedi. Popio sam dva i popio sam... Ne, dva i njegovo jedno. Znači tamo imam još tri. Tri si popio. Ne, ne. Nemoj da lažiš. Dobraj stand-om onda zajedno. Ne, dođi vamo, dođi vamo, neću pričati više s vama, ozbiljno ti kažem. Tri si popio, Zvezda, ne. Ne, ne, dođi vamo, popio sam dva i jedno njegovo sam doneo. Možda. Nije možda. I to što pričaš je jako ružno sada. Nije, mislim da si popio. Ne, ako nema tri, lažeš me zato što znam jer sam popio dva, ova i jedno njegovo. Ja ti kažem da, okej, možda sam pogrešan, idem da provjerim, nisam ni gledao. Ružno je to što kažeš. Jeste, baš. Ja svima želim ljubav, sreću, radost. Jel možeš to da kapiraš? Ja svima želim. Ej, ovo trenutno ne da nije dobar odnos, nego je loš odnos. Toksičan odnos. Ali niko voli... Ali da li misliš, Žana? Ovo nije trenutno, ovo traje dugo. Da li mi... Ček, da li misliš... Ne. Da li misliš da zadnje dve godine nam nije ovakav odnos isto kao i ovde? Sram te bilo. Ne mislim. Ne, toksičan je. Toksičan je. Ne, mi ja... Toksično. Toksično je, jel... Ali ja kažem, ja kažem. Nije bilo toksično. Ne, ali meni je smešno sad. Meni je smešno. Ne treba kaži. Nije bilo toksično između meni i tebe. Dobro, izvini, evo ka... Odavde. I Filip mu dao još jedno. Nije popio tri pive. I ostalo još jedno i ovo sad još jedno.